građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji, najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata, brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. Postoji jedna izreka koja kaže da su radnici zimzeleni, a direktori listopadni. Međutim, naš večerašnji gost se već 23 godine nalazi na rukovodećoj poziciji, pa se postavlja pitanje u koju kategoriju spada on. Poštovani gledoci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Što se tiče vaše televizije, nije mi ni žao. Snašao se i ostao zapravo u Kruševcu. Kao Crnogorci, što bi rekli u Beogradu, sa nekim kraćim ili dužim prekidima, pa tu nije bilo ni kalkulacije, nije bilo ni interesa. Tu su bila neke prva poznanstva, prijateljstva, prve ljubavi. Ne znam šta će moja supruga reći na sve to, ali... To je bilo preko zna koliko godina. Recite mi jednu ženu koja nije ljubomorna. Ali svi smo se nekako nalazili u isto vreme kada se dogovorimo, iako nije bilo telefona. Svi smo se nalazili, znači ono što je zanimljivo, bili smo kompaktna celina. Beograd, veći standard, veći troškovi, jeste, sve ispite smo u roku dao, nijedan ispit nisam pao, a nisam imao pravo na grešku. Tako da sam studentske dane u finansijskom pogledu izuzetno dobro prevazilazio, ali nesvesno, verujte mi, nesvesno. Ali iskreno rečem, ja se nisam zadovoljio Beogradom, teško pitanje. Ali utvrdite se stiče, kao i sve u životu. Fazon uzmi i ostavi. Poštovani gledoci, gost večerašnje emisije, direktor investicija, izgradnje i razvoja javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac, Slađan Majstorović. Slađane, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama, vašim gostima. Pre svega zahvalio bi se i televiziji Jefimija, koja mi ukazala čast da budem večeras gost u vašoj emisiji, izuzetno gledanoj i meni nada sve dragoj emisiji. Od svih emisija koje uspem da pogledam na ove tri naše lokalne televizije i normalno Radio televizije Kruševačke regionalne televizije, meni najdraža. Da mi ne zamerite, najdraže televizije, ipak emisija Na kafi sa gospodicom Vesnom i jedna od, mogu slobodno reći, boljih emisija u gradu, ne kažem najbolje, ali jedna od boljih emisija. Hvala puno na ovim pohvalama. Koliko ste mi rekli, 2,5 godine niste bili sa ove strane ispred kamera? Pa, tačno, 2,5, možda i malo više godine, kako nisam bio gost nijedne televizije. Šta hoću reći? Što se tiče vaše televizije, nije mi ni žao, jer u principu privatna televizija, privatna produkcija, vlasnik i vi kao novinar imate pravo po sobstvenoj želji i nahođenju da pozovete bilo kog gosta. Meni je u drugom kontekstu žao. Toliko godina sam bio direktor regionalne radio televizije Kruševac. Ono što je bitno da napomenem, za vreme mog mandata dobili smo i regionalnu i televizijsku i radijsku frekvenciju, a ovi moji bivši saradnici, prijatelji i kolege nisu od 2008. godine našli za shodno da me pozovu kao bivšeg direktora, a ništa nikakve kritike, nego čisto opaska na ovu vašu konstataciju. I evo, posle dve i po možda i malo više, po prvi put u jednoj emisiji ovog tipa i formata. Dobro, imat ćemo vremenu u ovoj emisiji da vidimo šta ste radili protekle 2,5 godine. Ja od čega bih krenula, to je od vašeg odrastanja u Aleksandrovcu i dolaska u Kruševac. Sa 17 godina ste došli iz Aleksandrovca ovde.
ono što mene interesuje, a pretpostavljam i sve gledalce, kako je izgledao taj period vašeg snalaženja ovde u Kruševcu sa 17 godina i taj period prihvatanja? Pa moram da vas na jedan trenutak ispravim. Praktički sa 16 godina sam došao u Kruševac i faktički došao u jednu veću sredinu, u jedan ozbiljan grad, u jedan privredni centar, u jedan izuzetno veliki, prevashodno školski, srednjoškolski centar. Došao, snašao se i ostao zapravo u Kruševcu kao Crnogorci, što bi rekli u Beogradu, sa nekim kraćim ili dužim prekidima, opet sam se vraćao u Kruševcu. Kruševac imao tu magičnu moć da me uvek vrati nazad, a nisam imao potrebe da se recimo vraćam u pojedinim trenucima životnim, ali sam ipak presekao i procenio da je Kruševac izuzetno dobra sredina za poslovanje, za privređivanje i normalno za porodicu i život. Kažete sa 16-17, da. Faktički škola koju sam upisao i za koju sam se opredelio, bili u Kruševcu, nije bilo tada u Aleksandrovcu, s tim što ne mislim da je Kruševac, to je Aleksandrovac, mnogo udaljen od Kruševca, to je 30 km. Računam da je Kruševac se uvijek naslanjao prirodno na, to je Aleksandrovac se uvijek naslanjao prirodno na Kruševac i da su Aleksandrovac i Kruševac nekim prirodnim, ono se kaže, i teritorijalnim stegama i vezama vezani. Tako da mi, ja s ponosom kažem župljani, smo dosta dobro infiltrirani u Kruševcu i smatramo Kruševac normalno kao našu sredinu i naš grad. I kako su vas prihvatili ovde? Znači, vi ste malte ne bili još uvek dete kada ste došli u Kruševac. Tako reći. Pa vidite, izuzetno dobro. Ne mogu reći da mi je sredina u negativnom kontekstu prihvatila. Imao sam dosta drugara iz Kruševca, neposredno iz grada, drugara, drugarica. Bio sam u srednjoj ekonomskoj u Kruševcu. Moram da kažem da sam bio i dobar džak, odličan džak. Tako da porodica je osnov, kad kažete kako su vas prihvatili. Pa, vratio bih se faktički na neke rane, ono se kaže, periode detinjstva, što poneste iz kuće i kako budete odgajani i vaspitavani u porodici, to, mislim, to je osnov i baza za ceo neki život i bistrovanje svakog pojedinca i svake ličnosti. Odrastao sam u jednoj zdravoj, moram da kažem, radničkoj porodici, pre svega poštenoj, i to je bilo osnov za odnos prema profesorima, za odnos prema drugovima, drugaricama, za odnos faktički prema žiteljima grada Kruševca, fer, korektno, nada sve krajnje objektivno, i kad tako nastupite, nema razloga da vas sredina ne prihvati u krajnjoj stanici odbaci. Imao sam tu sreću, čast i privilegiju, sam imao dosta dobrih i sad drugara iz grada. Ta prijateljstva i druženja, verujte, do današnjih dana praktički gajim i održavam. Ti drugari prijatelji su mi faktički gosti na svakom mojoj slavi, ja idem kod njih, i to drugarstvo iz tih najranijih dečačkih, da ne kažem, omladinskih dana i dan danas me prati sa tim ljudima. Sada su mi porodični ljudi, ozbiljni ljudi, ali prijateljstvo, to je iskreno i pravo prijateljstvo, bez kalkulacije. Malo je pravog, iskrenog prijateljstva, ali to prijateljstvo koje sam u nekoj ranoj fazi djetinjstva proživao sa tim mojim prijateljima do danas. Danas se nekako svako prijateljstvo svodi na interes. Da, i na posao. Da. Pa tu nije bilo ni kalkulacije, nije bilo ni interesa. Otprilike bilo je dosta drugih prijatelja i drugara iz Čičevca, Varvarina, Brusa, Aleksandrovca. To je znači
To su sredine koje gravitiraju prema Kruševcu, unutar Rasinskog okruga. Svi smo bili klinci. Nije bilo potrebe za nikakvim, što bi rekli, šećarenjem i nekim kalkulacijama, iskreno. Ali možda vam je pomogao malo i taj dobar uspeh, jer u to vreme se izuzetno cenilo to. Pa jest, ja sam bio jedan najedini, da se ne hvalim, od slobodno boljih učenika u ekonomskoj školi. Iz kog razloga? Znao sam šta hoću od života. Nazad nije imalo svrhe vratiti se. Imalo je nešto drugo. Ja sam ovdje imao stan u tom periodu. Nisam morao da živim tim podstanarskim životom. Imao sam stan. Možda i taj stan doprineo malo većim druženjima, većim bližavanjima. Ovi moji drugari imali su gde u svakom trenutku da dođu kod mene, pošto sam živio. Imali smo fešte, žurke. Tu su bila neka prva poznanstva, prijateljstva, prve ljubavi. Tako da je sve išlo nekim svojim tokom i nekim svojim, ajde da kažem, pozitivnim načinom i života i delovanja. Rekli ste da su tu bila prva poznanstva, druženja, žurke. Da li se sećate te svoje prve ljubavi iz Kruševca? Ne znam šta će moja supruga reći na sve to. To je bilo pre ko zna koliko godina. Recite mi jednu ženu koja nije ljubomorna. Pa sećam se vrlo, vrlo rado. Vrlo rado se sećam. Tako da, ta moja drugarica, prijateljica, ajde, ona, djačka ljubav, sada je uspešan poslovni čovjek, direktor je u jednoj ustanovi. Tako da, okej, i ostali smo dobri i korektnim odnosima. Fair odnosima. To je maksimum. Bilo je trenutaka kada se mi nešto i pomogu u životu, bilo je kada je ona meni izlazila u sluču, ali to je sastavni deo života i nečeg lepog, što uvek treba i vrlo rado da se sećam. To je bilo preko za koliko, 20 i nešto Ma, godina? Ma više, kakvi 20, pre 30 godina, prilike 28, 9 godina, sada da ne upotrebimo matematiku, ali to je bilo u onom našem periodu, do mladih je bio aktuelan. Nije bilo puno kafića, bio je Pope, par, samo 2, 3, 4 kafića i tada je bio zanimljivo, Surac, tadašnji Surac, izuzetno aktuelan. Tako da nismo imali mnogo nekog manevarskog prostora. Kada smo tražili odušak da izađemo iz Kruševca, išli smo u banju, imao sam tu sreću da jedan moj drugar ima auto, pa je on često i krao fiću od oca da odemo malo da izađemo iz Kruševca, da odemo do banje i do nekih drugih ovako malog gradova. Umeđu vremenu on položio, tako da je to bilo lakše i bolje za sve nas. Umeđu vremenu se srednja škola završila, došli smo do 4. godine, diplomirali i onda je svako krenuo svojim putem. Ali sada da pričate mlađim generacijama kakva su bila ta druženja, Svi će reći, ma šta, to nije bilo zanimljivo, lepše je nama sada. U stvari, to vreme je bilo mnogo lepše. Pa vidite, svako vreme nosi svoje vreme. Mudri ljudi su to dosta dobro rekli. Nije bilo interneta, nije bilo mobilnih, nije bilo Facebookova i ostalih savremenih. Ali svi smo se nekako nalazili u isto vreme kada se dogovorimo, iako nije bilo telefona. Svi smo se nalazili, znači ono što je zanimljivo, bili smo kompaktna cijelina, to moje odeljenje, ekonomske, stvarno je bilo izuzetno dobro odeljenje. Imao sam dosta drugarica iz Trstenika, dosta drugara iz Čičevca, iz Brusa, iz Aleksandrovca koji su putovali. I svi smo se ili u domu mladih nalazili i onda kretali prema ekonomskoj školi ako smo išli popodne, ako smo išli prepodne iz škole kad smo se vraćali, obično smo dolazili u Surac, negde oko 2 sata do 3 i onda svako na svoju stranu, oni koji su morali na autobus, išli su, mi koji smo ovde bili u gradu kući i mi koji smo bili u gradu, više smo znali da izađemo pomalo. Tako da, ne žalim za tim vremenom, bilo je dobro, bilo je zdravo vreme, ono što je bitno, bilo je zdravo vreme, bez, ono se kaže, uticaja narkotika, bez Tuča, bez pištolja, iskreno rečeno, Kruševac je bio izuzetno slobodan i
miran slobodno grad. Mogu reći miran grad. Tako da je to izuzetno bilo lepo vreme. Posle srednje ekonomske dolazi ekonomski fakultet u Nišu. Jeste. Svi ispiti u roku, završen na vreme. Jeste. Zanimljivo, da. Razmišljali smo šta ćemo, gde ćemo. Niš, Kragujevac, Beograd. Tada nije bilo privatnih fakulteta, univerziteta, da. Državni fakulteti. Dvojica mojih drugara i ja smo se odlučili da idemo za Niš. Iskreno rečeno, i tada sam ekonomski razmišljao. Zašto sam bio ekonomski školi, ekonomski sam razmišljao. Beograd, veći standard, veći troškovi. Niš, to je Kragujevac, veze nisu baš sa Kragujevac, između Kruševca i Kragujevca nisu bile baš veze u najboljem delu. Slabe su veze bile u smislu prevoza. Kruševac Niš je imao dobre veze. Niški univerzitet je bio tada, kao i sad, Niški ekonomski izuzetno jak i cenjen fakultet bio. Imao sam i tu sreću i privilegiju da su moji drugari iz ekonomske škole, pre svega i jedan komšija, a drugi drugar iz Brusa, koji je sada venčani kum, oni su godinu dana stariji od mene bili i pisali su, jedan je upisao pravni fakultet na ekonomsko, u Nišu, a drugi je u Nišu takođe upisao ekonomski fakultet. I u razgovoru sa njima to je presudilo da se opredelim prema Nišu. Jedan od njih je bivši predsednik suda, gospodin Savković, koji je moj drugar iz mog mesta. I bili smo na strojice, mogu vam reći, sve vreme studiranje bili cimeri. Tako da, taj period u Nišu, da, ne mogu reći, bio je rad period. Studiralo se, radilo se dosta, učilo se dosta. Ali vi ste baš učili kad ste davali sve ispite u roku? Jeste. Sve ispite sam u roku dao, nijedan ispit nisam pao, oktobar 4 godine. Oni koji su sa mnom studirali, znači, odgovorno, potpuno moralnom odgovornošću utvrdi da je tako bilo. U oktobru sam zadnji ispit položio i negde u decembru sam, krajem decembra sam i diplomirao sam 99. Svaka čast, to je retkost da neko pa se išle, u roku položi. Išle. Iskreno rečeno, šta znam, ono što je zanimljivo, ja sam svake godine u junu hvatao uslov. Tako da u septembru mi je ostajao samo po jedan ispit i to nije bilo nikog problema da se taj ispit položi. Tako da u oktobru sam uvek imao čiste račune. Godinu, sledeću na narednu godinu kretao sam faktički sa nulom, bez minusa položenih ispita, što je opet prednost. Ali to što ste bili dobar student, to vam se na neki način i isplatilo, jer ste bili stipendista NISEL-a, imali ste razne funkcije na fakultetu. Yes. Sada bih se vratio korak nazad, kad ste mi pitali u roku. Pa iskreno rečeno, imao sam i moralnu obavezu. Mene je sestra 2 godine mlađa bila od mene, umeđu vremenu, poslednje škole ja sam otišao u vojsku, iz vojske na fakultet. Sestra umeđu vremenu, kad sam ja bio 2. godine, sestra je upisala 1. godinu takođe isto na ekonomiji i verujte mi na reč, nisam imao pravo na grešku. I tada živelo se normalno, ali školovati 2 studenta nije bilo lako, ni tada, ni sad. Tako da sam razmišljao o mlađoj sestri da ne gubim godine, tako da sam u tom smislu i malo forsirao sve to da bi rasteretio i kućni budžet. I nisam se pokajao, verujte. Nisam imao, tako reći, dana apsolvenskog. Zašto se pokajate? Godinu dana imate pravo na apsolvenski, onaj staž gde ispite normalno prijavljujete, a ne uplaćujete. Po zakonu je tada, ja mislim i sada, moglo. Šta znam, plašao sam se ako ostavim neki ispit i malo produžim, da se to ne odluži. A imao sam i drugu obavezu. Pošto sam bio stipendista NISEL-a, tako da sam studentske dane u finansijskom pogledu izuzetno dobro prevazilazio,
pošto sam ja bio i stipendista, opštinski stipendista, opština Aleksandrovac je, tada su i redovni studenti koji su bili, doneste potvrdu, imali ste pravo na stipendiju. Imao sam tu stipendiju, imao sam stipendiju koju sam primao na blagajni Nisala i imao sam platu upravnika skriptarnice. Na ekonomskom fakultetu bio sam upravnik skriptarnice. Vas su funkcije pratile još od srednje škole. Ali nesvesno, verujte mi, nesvesno, nesvesno me je to pratilo. A i to je neka vrsta politike koju ja tada nisam niti mogao da ukapiram da je to neka vrsta politike, da razagnam. A šta hoću reći? Splet pozitivnih ili relativno dobrih okolnosti je to nametno. Kako vi volite onda da kažete, radnici su zimzeleni, a direktori listopadni, a vi ste izgleda zimzeleni? Pa nije to, obično za direktori kažu, radnici su tu gde jesu, saradnici su tu gde jesu. I nikada ne menjaju saradnike i radnike. Obično su direktori ti koji su na tapetu i koji prvi... Ali vi 23 godine se nalazite na rukovodećim mestima, plus eto 4 godine tokom studiranja ste isto imali funkcije. Da, ono što je bitno, bio sam i član saveta abonenata Univerziteta Niša. Posle završenog fakulteta Niš, Kruševac, Aleksandrovac, trebalo je izabrati gde se vratiti. Jedno od tih destinacija. Ili ostati u Nišu. Pa da, pošto sam bio stipendista, prirodno je bilo da ostanem u Nišu. Međutim, neću vam reći razlog zbog čega sam se vratio za Kruševac, postoje razlog. Zašto je to toliko strašno? Da, znate kako statistički ljubavi su sve tužni. Ništa, posle ove emisije supruga će da vam presudi s obzirom da je sudija. Neće, sudija na svaki dan. Sudi, a vama? Pa meni relativno slab. Manje više? Pa umori se u sudu, tako da nema vremena za mene kad su presude u pitanju. Pa iskreno rečeno, posle završenog fakulteta, imao sam, znači, rešenje u džepu, dobio sam rešenje da počnem da radim, razmišljao sam, opet, ekonomski, ceo život ekonomski. U Kruševcu imam stan, nemam posao. U Nišu imam posao, nemam stan. Između dva dobra ili između dva zla, šta, koje izabrati, ono, i kome dati, kom rešenju dati, kom prioritetu dati prednost. Sasvim, pa neočekivan, ali ovo vam moram reći, posao mi je uvek hteo i uvek me pratio. I nikad nisam imao problema sa poslom, u smislu zapošljavanja, verujte mi. Možda treba imati malo i sreće i neka zvezda koja vas kroz ceo život prati i vodi i ona možda odlučuje, hipotetički rečeno. Sasvim slučajno sam došao u Kruševac. Nikad u životu nisam kupio pobedu u Kruševaču. Posle se ispostavljalo da sam bio direktor te institucije. Eto, šta je život i sudbina. I izdavačko-trgovinsko preduzeće Bagdala. Oni su bili u Zakićevoj. Raspisali konkurs za jedno diplomirano ekonomistvo. Baš za posle komercijale. Ja sam na ekonomskom fakultetu bio komercijalni smer. Odim kod tadašnjeg direktora gospodina Bate Đidića, koga ovom prilikom izuzetno, koga pozdravljam, a izuzetno sam ga cenio. U maltene, u pet rečenica smo sve dogovorili. Tada sam ja, sećam se, imao bradu, malo dužu kosu, kao i svaki student. Čizme kaubojke su bile tada u modi, kožna jakna. Kad se pojavio pred direktorom, on je pitao ko je ovde. Ali sam uspeo da, iskreno rečeno, preokrenem stvari u moju korist. Pošto sam bio u upravnici skriptarnice na ekonomskom fakultetu i bavili smo se izdavaštvom, mi smo štampali knjige i sve to i dosta sam u tom trenutku poznavao sferu izdavaštva. Sa savremenom administracijom, sa naučnom knjigom sam dosta sarađivao i sa svim drugim preduzećima koja su štampala knjige. A pošto izdavačko-trgovinsko preduzeće Bagdala, izdavačka kuća, tada u bivšoj SFRJ je izuzetno poznata i cenjena. Recimo,
kad sam objasnio koliko jedan autorski tabak ima strana, kako se koriči, šta se sve radi, kako se prelamaju tekstovi i to sve, on se frpira čovjek. Pokaže, biste vi, gospodine, radili, to jest mladić, uradili kod nas. Ja sam mu rekao, mogu, a ne moram. Opet ga je to za golica. Kako? Ja onda iz džepa izvadim rješenje i kažem, direktor, ja za 10 dana treba da počnem da radim u Nisalu, u Niškoj firmi, ja dobio sam rješenje. Prvog treba, ili 15 treba da se javim na posao, ovo sam sasvim slučajno kupio na kiosku ovaj list i vidio sam da ste raspisali, a došao sam u Zakićevo, pošto tada u Zakićevo ulici bili kafića, popijem pići da idem za Aleksandrac kući do mojih. On je rekao, ok, mi ćemo raspisati konkurs sledećeg petka ili srede, ne znam kada je pobjeda izlazila, izlazeće konkurs za vas. I stvarno tako je bilo. Koliko je to bilo drugačije vreme, pre se raspiše konkurs pa se prime radnici, a u današnje vreme prvo se prime radnici pa se raspiše konkurs. Pa novi trendovi, nova shvatanja. Da, tako je bilo. Moraju konkurs. I oni su stvarno raspisali konkurs. Ja pogledam, vidim. Faktički konkurs za mene. I tada nisu bili mobilni. Baš me bata Đidi zvao. Kaže, mi smo raspisali, očekamo vas. Ok. Ja opet u šalu. Kažem, idem ja za Niš. Mislim da sam bio u Nišu. Ozbiljna je firma, ja iskreno rečem. Vidio sam ja, Bagdala je mala firma sa 40-ak zaposlenih. Mala firma, to je malo preduzeće, mali krug poslovnog ambijenta. Niš sad je izuzetno velika kompanija bila. Tada u tom periodu, sećam se vrlo dobro, na upravnoj zgradi ulazna vrata su imala sistem fotoćeli, znači apsolutno kao sada po tržnim centrima, ovo što su, znači tada su imali vrata po sistemu fotoćeli, ozbiljna firma, ozbiljna korporacija, namještaj, sve novo sjelo, veće su plate, duplo bilo u Nisalu nego što sam imao recimo u Bagdali, ali iskustvo iz Bagdali mi izuzetno znači. I došao je dan kada sam morao da odlučim Kruševac ili Niš. Konsultujem roditelji, roditelji nisu htjeli da se mešaju. Na tome sam im zahvalan. Nisu htjeli da se mešaju, ni za jednu moju odluku. Nisu htjeli da se mešaju i da utiču na nju. Znači sve odluke u životu donosim sam. Nedelja, popodne, torbe su spakovane, ili Kruševac ili Niš. I u jednom trenutku odlučim se za Kruševac, opet stanje. Bio odlučići koji sam imao da... Stav je presudio. Pa dobro, i sredina tada. Kruševac je bio jak industrijski centar. Kruševac je bio jak industrijski centar. U SFRJ Kruševac je bio treći grad po snazi privrede. Sve govorilo u korist Kruševca. Ali iskreno rečeno, ja se nisam zadovoljio Bagdalom. Zato ste posle godinu i po otišli u Dušan Petronijević i tamo ste samo 26 godina postali direktor prodaje. Jeste, ali taj poslovni put je mnogo, u mom pogledu, mnogo specifičan. U istom trenutku, kada mi je tadašnji generalni direktor Dušan Petronijević pozvao da dođem u Petronijević na mesto direktora prodaje, u tom periodu, mislim, u tih 20 dana, ili mesec dana, dobio sam posao, ponudilo mi se mesto inspektora državne bezbednosti. Mesec dana sam razmišljao. Da bi jednog dana mi, jer sam se dvomio između jedne ili druge varijante. Posle mesec dana mi je pozvao i rekao, doleži ili ne. I onda sam presekao. U stvari, u razgovoru s nekim mojim prijateljima, koji su tada bili generalni direktori ozbiljnih firmi, Fama, Merime i još nekih. Kad sam ih konsultovao, rekli su da ja sam ekonomista, glupo je ići u SUP, vreme SUP-a prolazi, kažem, ipak ide u zanimanje i u struku za koju si učio školu. Nisi se pokazao. Presekao sam i otišao sam u Dušan Petronijević. Da li je teško sa 26 godina postati autoritet radnici?
teško pitati. Ali autoritet se stiče, kao i sve u životu. I u porodici mora da imate autoritet ako, ako se postavite onako kako treba da se postavite. Tako i u svakom preduzeću. Ako se postavite, pre svega poslu, sa maksimum uvažavanjem saradnika, ali i sa traženjem u izmirivanju svojih obaveza, koji svaki saradnik, referent, šef, poslovođa ili već ko mora da obavi, onda tu nema problema. Svako svoj posao radi. Svako svoj posao radi. Poenta je da radnici moraju da prime na kraju mjeseca platu. Sirovine mora da se nabavi. Troškovi mora da se izmiri. Ako mislite ozbiljno da sarađujete i da poslujete, tu nema dilemi dvojke. Svako radi svoj posao. I postavio sam se onako kako sam smatrao da treba da se postavim i ne mogu da kažem, bilo je normalno i grešak, jer sam svako ko radi i greš. Ne kažem da sam bio 100% uvek pravedan, ali sam nastojao da budem fair, korektan i objektivan. Nikad u poslu nisam unosio ono subjektivno. Uvijek sam polazio od one sintagme. Mi nismo ovdje da se volimo, zna se ko se voli, porodica se voli, deca se vole, ovdje smo da zaradimo platu i da radimo. I da firma normalno, prosperitetno se razvija. I kako tako se postavimo, nema razloga da bude drugačije. Normalno, nismo svi sazdani od istog materijala. Kao i svakoj firmi, ima oni koji rade, ima oni koji hoće da zapošljavaju. E, ako uspete, on koji hoće manje da rade, da motivišete, da stvarno daju pun efekat i doprinos u radu, onda ide. Nema problema. Tada je Petronijević imao, mi smo oko 550 zaposlenih. 550 zaposlenih. Pa samo smo imali 40 vozača. Komercijalni sektor je bio izuzetno velik. I uspjeli ste na to mjesto se održati 12 punih godina? Pa vidite, u Petronijeviću sam 12 godina radio. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. Vaša apoteka Anđela. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca Jakšićeva 4. Vaša apoteka Anđela. Vlasinac nekretnine. Prodaja useljivih stanova iz vlasništva bez provizije na ekskluzivnim lokacijama. Prodaja ostalih nekretnina sa minimalnom provizijom od 1%. Ponuda stanova svih struktura u izgradnji po veoma povoljnim cenama. Vlasinac nekretnine. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 442960. Posle Petronijevića dolazi, što biste vi rekli, najlošije mesto, a ja bih rekla najzanimljivije, mesto direktora RTK od 2004. do 2008. godine. Pa vidite, to se desilo sasvim slučajno.
ja nisam uopšte imao potrebu, ja jesam, moram ja da vam kažem, za tim radnim mestom. Sasvim slučajno mi je ponuđen. Najiskrenije, sa poziv u 11 uveče. Ja nisam nešto ni politički angažovan bio, najiskren. Ja nisam ni imao potrebu, ja sam u privredi bio, kakva politika. Računao sam da u politiku idu oni koji nisu imali gde da se, ono što se kaže, kako da se snađu, pa idu u politiku, kao i sad. Znači, svi se učlanjavaju negde i to sve. Ja sam, zamolio me prijatelje, da su, sasvim slučajno su učlanim u DSS, ja ga zezam, direktor jedne firme je bio, fan. Kažem, ma daj bi, pusti me, kao ajde treba. I ja kažem, ja biti. I nisam nešto bio uopšte politički angažovan. Da bi 2004. koji u 11 sati noću sledio poziv, pitao mi hoće da budeš direktor Pobeda. Verovali ili ne, u toj firmi nikog nisam znao, sem Radičevića. Apsolutno nikog, od 140 nešto ljudi, koliko su imao, nikog. Kajem, gde mi, i ja onda kažem, pa gde mi dadra, gde mi nudite najgore u firmu? Fazonu uzmi i ostavi. Zbog čega? Posle sam ja saznao. Od 2000. godine do 2004. nisam ni znao, verite mi. 5 direktora je smenio u Pobedi. Od 2000. posle oktobarskih promjena, po znakom navoda, do 2004. 5 direktora je smenio. Znači, nikako nisu mogli da funkcionišu. Ništa. Ja kažem... Onda ste vi uzaveli red tamo. Pa dobro, ja kažem, čisto više iz... Pa ja kažem, dobro. Jer ja u principu ništa ne odbijam a priori u startu. Daj da, kao dođi sutra, ako ti nije teško, dođi u 10 sati kod Zdejkovića, bit će tamo ljudi, pa da porazgovaraš malo. Rekao, ok, ja sam Zdejkovića znao, dok je još u Metal Prometu radio, ja u Petroneviću znam sam. Kažem, ok. Jo, ajte. Kažem ovim mojima iz firma, rekao, zove me da vidim. Pa ko? Pa to ti nije loše kao ovo privatizacija, ne znam šta će da bude, ajde, ovdje vidim. To je utorak bio, u četvrtak je skupština bila. Mene Zdejković kaže, imaš 2 sata da razmisliš. I najverovatnije ne bih otišao. Ja kažem, dobro. Imaš 2 sata, donesi biografiju, u četvrtak je skupština, mora da damo predlog na skupštinu. Ja izađem iz zgrade opštine i okrenem Slobu Radičevića. Da vidim kakva je firma, pošto sam samo njega znao. U tom trenutku Sloba se meni ne javi. Da je se možda javio u tom trenutku i rekao mi kakva je firma, sigurno ne bih. Zahvalio bi se gospodinu Zdejkoviću i vratio bi se tamo gde sam i bio. Međutim, Sloba se meni ne javi, vreme mi je isticalo. Ja pozdravim suprugu, supruga je već bila sudija. Pa ona kaže, što? Pokušaj. Iz kog razloga? Najviše. I to je dobro procenilo. Ako smatrate da ste sposobni, pa treba biti prvi. Da. Pa imate na raspolaganju i pokušajte nešto. Da vidite koliko imate tu faktičku poslovnu sposobnost kao prvi i u kojoj meri. Jer prvi je prvi. I prvo je najteže. Generalni direktor je uvijek najteže. Svi se, sve instance, svi rukovodioci ispod generalnog, pa na neki način si i kriv za generalno. Ja kažem, bio sam na raznim mestrima, ajde. Odim kod drugara, on je bio advokat, tad u tom trenutku, sad je sudija, uradimo, da se ne vraćam u firmu, CV pod kucam, predam ga Zdejkoviću, pozovu me za četvrtak. U salu skupštine. I da li je teško raditi sa novinarima, montažerima, snimateljima? Sad ću vam reći. Verujte mi, skupština iz glasa donese odluku i oni meni kažu, ovi koalicijni partneri, DSS, iz SPO i iz G7, kaže, pa gde tebe nađeš? Pa kaže, znaš ti gde dolaziš? Ja stopam. U principu, apsolutno, ništa nisam znao. Ja kažem, ajde pokušam. Dolazim prvi dan i onda imam šta ide za teko. Normalno. Onaj ko poznaje bilanse, njemu nije teško da sagleda stanje firme.
faktički krvnu sliku svakog preduzeća. Da tražim bilans stanja, bilans uspeha, pogledam sredstva, osnovno pogledam obaveze, ali loša firma. Loša. Jad, beda i čemu. Odgovorno tvrdim. Platim nikakve. I meni je toliko neprijatno bilo da pitam koliko je finansijskog direktora, koliko mora platiti. Tek to sam 10. dan uradio. Duplo sam manju platu imao u tadašnjoj pobjedi nego u Dušanu Petrovićevu. Ali, šta je tu? Krenuli smo i u jednom trenutku sam razmišljao da ponesem ostavku. Možda posle mjesec dana. Ako vam kažem da tada u tom trenutku niko nije hteo ni jedan list papira da bez avansne uplate da pobjedi tadašnje isporuči, onda sam sve rekao. Bili su neki televizori na popravci, televizori i u zarežju koji su bili, popravljeni su, a ovaj majstor koji je popravljao neće da televizori dok se ne plati. I onda su to muke. Ali, opet kažem, rad u privredi, poznanstvo sa ljudima iz privrede mi je mnogo pomoglo, ne mogu da grešim. Kad imate jake finansije, kad uspite, onda sve ide lakše. Sve ide lakše. Mi smo vrlo često podizali plate. Cilj mi je bio da u jednom trenutku izjednačim plate zaposlenih na tadu pobitu, tj. Na radio televiziji, sa platama ostalih radnika u drugim javnim preduzećima. I u tome smo uspili. U tome smo uspili. Ništa. Radnik na RTK nije manje vredan od radnika u vodovodu ili radnika u komunalnom ili u poslovnom centru. Zašto? Svi smo u jednom preduzeću. I moram da budem iskren. Imao sam izuzetnu podršku od gospodina Zdekovića. Izuzetnu podršku. Nije se od meni. Ono što je mnogo bitno. Da li se meša u uređivačku politiku ili ne? Pravo pitanje. Ali najiskreniji odgovor. Pa Zdeković, ja smo se posle razišli. Znači, nemam sujeti, pa sad da negativno pričam protiv gospodina Zdejkovića. Verujte, nikad mi se nije mešao. A nisam ni dozvoljavao. Vi ste jedini direktor koji nije zaposlen jednog radnika. Kako ste uspeli da tom pritisku odolite? Zdejković je bio dosta fleksibilan. I on je čovjek iz privrede bio. Ma velika je stvar na nekim ključnim mestima da bude ljudi iz privrede, a ne iz društveno-političke organizacije. Verujte. Bilo je pritisak, ne kažem da nije. To je ona snaga autoriteta sad, o kojoj govorim. Snaga autoriteta. Ja snagom svog autoriteta nisam dozvoljavao. Imao sam veliki broj zaposlenih. Sistem je bio dosta krh. Kao tasovi na vaki. Ako dodate jedan teg, jedan tas se podiže, drugi se spusti. A meni je trebala ravnoteža. Zbog mira u kući i zbog stabilnosti. Da kažem se, pa sve stranke zapošljavaju. Da. Bilo je mnogo primanja u poslovnom centru, bilo je mnogo primanja u komunalnom, bilo je u toplani, pa i u direkciji. Tražili su i, pošto sam stabilizao sistem, tražili su i na RTK, kako sam ne. Za 4 godine nijedan nisam zaposlao. Zbog čega? I ovo ću vam reći. Nama su plate zamrznute. I još i tada su bile plate u masi zamrznute. Bilo kog novog radnika da zaposlim, ja sam morao da smanjam plate ostalim. Da me pogrešno ne razumete. Godinama su imali niska primanja, godinama su trpeli, mnogo direktora je promenjeno, znači bio je brod bez kormilara, uspeli smo da to saniramo, pa nisam dozvolio da ponovo krene stranputicu. I nije mogao, ni tada Miloš Radulović, koji je bio sjeva eminencija DSS, nije imao utjeca. Što više tražio je, tražili su od mene da, pošto smo mi faktički regionalna televizija, da imamo primese u našem udarnom dnevniku u 6. i u 10. i nacionalne vesti da dajem. Rekao sam ne, kao titul 48. Ne, smenite me, neću. Ali nisu mogli. Ajde da budem iskren. Brzo sam ja u toj političkoj hijerarhiji napredao. Tako da sam, slobodno mogu reći, stojim iza svojih reči. I moji
sadašnji prijatelji, neki bivši, koji smo bili svi u DSS-u, mogu da potvrde. Vrlo brzo sam ja, možda za dve i po godine, nisam mogao odmah, pošto sam faktički bio anonimus u DSS-u, vrlo sam brzo ja došao do jake pozicije u DSS-u. Možda u prva četiri čoveka. Verujte. I to si ostvarili. Nama treba još jedna emisija da bi ispričali sve što pa, imamo. Mi imamo još dva, tri minuta, imamo, nemamo a više. Treba... Nemamo. Već sad vremena je prošlo. A treba da spomenemo i vodovod i tamo se na rukovodeće mesto. A hajdemo samo ukratko. Pa u jednom, dobro, posle RTK igram sudbine. Nisam ja hteo da idem sa RTK u tom trenutku, ali odluka je bila da radikali moraju da uzmu radikaliju Kruševac. Takve količine dogovori tu nema. A Zdejković ostaje ponovo gradonačelnik itd. Vodo, ok. Bio sam na mjestu zamjenika direktora. Godinu i nešto. Posle došlo do promjena političkih, ok. U jednom periodu sam radio neke druge poslove potraživanje komercijali i sa dolaskom Milutina Tasića na mesto generalnog direktora on me pozvao, pitao da li hoću da prihvatim mesto direktora investicija, razvoja i izgradnje vodovodu, jednu od, pa jednostavno mogu reći, bitnih mesta, neću reći ključno, sva mesta su ključna, mesto direktora fabrike vode je ključno, mesto direktora održavanja takođe je bitno, mesto direktora investicije takođe je bitno i ono što mogu sa ponosom i sa uspjehom da kažem je to da je Milutin Tasić kada je došao na mesto direktora, jednog direktora vodovoda, imao veliki problem u finansijskom pogledu. Firma je bila dosta devastirana. Kreditno zadužena. Za vrlo kratko vreme smo uspeli, za nekih 7-8 meseci, da saniramo firmu, da plate dovedemo na onaj nivo koji treba da dovedemo, da se redovno svako 5. i 20. isplaćuju. Znači, što bi rekli, sad se navija sa 5. i 20. da radnici mogu da razmišljaju u smislu kreditnih zaduženja, kreditnih obaveza, da će svoje kredite, svi mi imamo neke kredite, izmirivati na vreme, znaju da će plata biti tada. Ono što je takođe bitno, krenulo se sa, u teorijskom delu, sa nekom investicijom za proširenje fabrike vode. Uspeli smo da je za vreme Milutinovog mandata faktički završimo proširenje fabrike vode sa 600.000 litara u sekundi i ono što je mnogo bitno za grad, vodovod je stigla investicija 25 miliona eura, 24 miliona i nešto eura. Direktor Tasić je mnogo puta pričao o tome. To radi se fabrika za pričavanje otpadnih voda sa celokupnim kolektorskim sistemom, 18 kolektora kroz grad. Treba da grad i pored grada prođu. Naporno smo zadnjih dve godine radili da tu investiciju faktički privedemo kraju i da izvođače, uvedemo posao, hvala Bogu, prvi lot, prvi 7 kolektora, evo, kreće da se radi, velika njegova zasluga, zasluga mog sektora, faktički nas dvojica smo najviše, ono što kaže, sad normalno sa saradnicima, bez saradnika nema ništa, na tom polju radili i za nekih dve godine otprilike imat ćemo sasvim jednu novu fabriku na 5,1 hektar dole na Jasičkom putu, savremenu, jednu od prvih u Srbiji, fabriku za pričavanje otpadnih voda. Tako da, otpadne vode neće više da se izlivaju u Moravu i Rasinu, bit će u postrojenju gde će se prerađivati i ići će kao tehnički prerađena voda. To je velika investicija, ne samo za vodovod, nego i za grad, 24,4 miliona za Srbiju u ovom trenutku veliki novac. Pa da ne pominjamo šta znači to u perspektivnom pogledu za grad. Tu će biti opet neka nova radna mesta, pretpostavljam, premda vodovod ima dovoljan broj zaposlenih, da ne kažem koliko, ali za sada smo na ovom mestu i sada smo tu gde jesmo. Hvala vam puno na ovom gostovanju i naravno želim vam da do penzije budete na rukovodećem mestu s obzirom da ste 20. Ma sve je to,
prolazno, što kažu Francuzi, laissez-faire, pa sve teče, sve se menja. Znači, ja uopšte više ne patim. Ja sam u nekim ozbiljim, sad, da kažem, srednjim godinama, da više, do funkcije nije toliko ni bitno, ni stalo, verujte mi, ali neki životni put je takav i poslovno. Pazine, hvala vam puno na ovom gostovanju. Vesna, hvala i vama. Evo, ja ću ti uručiti jedan mali prezent. Ne znam da li su ti... na početku pohvali sada... Ne znam da li su ti ovi pa slabo, mogu vam gosti koji su bili u vašoj emisiji nešto poklanjali, evo jedan mali prezent kao znak pažnje i da se sećate faktički na današnji dan i na ovu emisiju koju smo odradili. Sada ćete vi vidjeti da li je bilo uspješno ili relativno uspješno. To je sud gledalaca će reći. Hvala puno. Molim, i meni je zadovoljstvo. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Sigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. I bilo je ovo još jedno izdanje emisije Na kafi sa. Za kraj mi ostaje da spomenem apoteku koja misli i brine o vašem zdravlju. To je Apoteka Anđela. Apoteka Anđela se nalazi na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Car Lazara 212, Jakšićeva 4 i Bivolje preko puta Doma zdravlja. Apoteka Anđela nudi stalna akcijska sniženja, a to je svakodnevni popust za penzionere od 10%. Neka vaš izbor bude vaša Apoteka Anđela. Neka vaš izbor bude naravno i frizerski atelje Lifestyle koji se nalazi u tržnom centru Millennium i koji s nedelje u nedelju brine o mom izgledu. Neka vaš izbor bude i najbolji kafić u gradu, to je kafić Kontinent koji se nalazi u ulici Cara Lazara 68. Neka vaš izbor bude i televizija Jefimija i emisija Na kafi sa. Mi se vidimo za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Vaša Apoteka Anđela.